Svašta se ono sirnije mesni. Če si lačen, ono sirnije mesni za tebe. Če si lačen, ono sirnije mesni za tebe na štacion. Zato ima uvijek naš i dalje ima svoju fatu. Seljanic ima odlu krira, izašla mu narod duša ko u moju pjesmu dira. Neko ima parlament, a neko cara i sve u krugu šta to, zato ima uvijek naš i dalje. Oni su jaki, oni su besni. Jedu burek, sirni i mesni. Oni su jaki, oni su divni. Jedu samo burek, mesni i sirni. Iznenada su postale popularne
ispitanik ankete. Najveći broj glasova odneo je odgovor pod 1, a to je da je pitac muška pita. Treće pitanje bilo je šta znači burekov burek. Pod 3, pripadnica porodice burekdžija koja neće da nastavi porodični biznis. Veliki broj vas je rekao da je burekoloza mudra misao o bureku. Četvrto pitanje je glasilo šta znači sirov burek low fat. Ponuđeni odgovori su bili sledeći. Pod 1, volim nepečen burek. Pod 2, volim burek sa sirom. I pod 3, antiburek. Po vama, sirov burek low fat je antiburek. I poslednje pitanje naše ankete bilo je šta znači bureknuti. Pod 1, povratiti burek. Pod 2, udariti nekog burekom. I pod 3, abstinirati od bureka. Skoro jednoglasno ste odgovorili da bureknuti znači udariti nekoga burekom. I za kraj imamo za vas jedno nagradno pitanje. Onaj koji bude najbrži i koji bude dao tačan odgovor dobit će jedan poklon od nas. Nagradno pitanje glasi: kako se pravilno kaže burek k činjenica ili burek g činjenica? Nema vas, evo ja vas. Tačno, a znaš i zašto? Tačno, za ovo je odgovorna jedna način da Sanja će ti sada dati skroman poklon. Isto se desilo, naravno to je burek, da ne pomislite. Isto se desilo i našem jednom ćevapu, pa se zato kaže, to jest pitam vas da li se ide u ćevabdžinicu ili ćevabginicu. Jel znate?